A. E tako? Da. A. Oslobio je Safet ovo. Ajde! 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 Ajde više. Ajde. Ajde. Edi, rađa. Ode onaj Boga mi neće ne. Ovo pa nije upalo se. Dok mu ne ide vol u glavu, ne odmah. Ovo će. I ovaj se otiče. Mislim da se Sapatov krije. Nije se i postao krije. Nije stižan Sapatov, a da. Vidim. Ej, koliki je se sviđa. Ide žalost. 13 metara. Ja sam Jadran uđu. Može sad. Evo kaže Sead, može li jedan aplauz za ovu borbu, došao je do kontakta, došao je do dodira do sudara. Sada može, kaže Sead, da se mi je sada pričaj. Nagradimo ovu borbu. Super teškaša. Preko tonu i 200 kg. Eno i Zize je tamo, Jesse Ziza, pozdravimo Zizu, publiku, ona voli ovaj sport, žena koja ne odustaje, džaba kamioni, avioni, ali ona voli i bikove vodače svoje u svojoj štali, a tako i Avdići. Jadra napada! Ovo je potkući rok. Publiko, dugo godina ovaj posao radim. Možemo li pozdraviti aplauzom iz Safeta Avdića, starog ljudinu, razgrivača, bikova vodača, obišao je sa svojim bikovima i po cijeloj Bosni i Hercegovini, također i Republici Hrvatskoj. Danas ima ljubitelj ovoga sporta iz Republike Hrvatske, dobrodošli. U ime Sada Soferovića i moje ime. Posebno se ja, evo kaže, zahvalim se Azebe Safetu, Avdiću, skucani vakuf. Uvijek je Safet bio ljudina i ostaće i ostao. Sa svojim sinovima. Dok je ovako možda jedan neći opuz ovu borbu, publiku nagradimo je. Dobra je borba sigurno. Kupite tombolu, kupite tombolu, djevojke u prslušaju tu, oba dobra, prodaj, neograničen broj, možete kupiti, ima dosta vrednih nagrada. Tamo su nagrade, ja ću ih pročitati, cijena tombole jedne, 5 kajmova, šparete, jel struju se jade? Strujni, veš mašina, skuter, biciklo, 50 kajmova, 100 kajmova, 200 kajmova bonovi. Ima još i dva paketa po 100 kajmova. Eše firme. Futrola ima za lovačku pušku. Također 100 kajmova goriva. I... O kako goni, tako je gonio, home, home, kako će slaviti home sa svojim prijateljima, Čikom, generalnim sponzorom, je li tako Čiko?
Koriga Salkane!